Studentska organizacija Fonov centar za razvoj karijere posvećena je individualnim usavršavanjem mladih ljudi koji će se kasnije lakše pronaći u karijernom planu. Organizacija je otvorena za studente svih fakulteta Beogradskog univerziteta i postoji 17 godina. Fonov centar za razvoj karijere postoji već, da kažem, više od 16 godina. Najpre 2004. godine je osnovan i neka sama misija ovog osnivanja ovog kao projekta Fakulteta organizacionih nauka jeste da se radi na razvoju karijere i ne samo karijere nego i ličnih osobina svakog člana ove organizacije. Mi ne želimo samo da radimo što se tiče razvoja karijere studenta naših fakulteta, već želimo da to da podignemo na viši nivo, da odnosno radimo na razvoju karijere studenta čitavog univerziteta. Nekako osmišljen koncept je da putem različitih projekata koji imaju tematiku koju obrađujemo kako na našem fakultetu, tako i neku opštu tematiku, i organizujemo projekte na kojima pozivamo neke, da kažemo, paneliste ili uticajne ličnosti iz te oblasti i na naše delegate imaju šansu da slušaju taj projekat koji uglavnom ima i deo sa radionicama i na taj način prošire neko svoje znanje koje su stekli na fakultetu ili dobili na kraju krajeva neko novo znanje. I sada, kakvi su tvoji motivi bili da se uključiš u ovu organizaciju, da pomogneš njeno delovanje i naravno da utičeš na svoje iskustvo i na ono što ti tokom studiranja možeš da stekneš, a to je eto, neko radno iskustvo u toj oblasti? Ja sam član ove organizacije od ove godine i moram reći da mi je želja bila još kad sam upisala fakultet da postanem baš član upravo ove organizacije. Nešto što izdvaja Fonov centar za razvoj karijere od ostalih organizacija je samo upravo ta želja i nekako lični motiv da i volje za svakim projektom. Mi u svaki projekat uložimo toliko srca, energije i snage da to stvarno na kraju ispadne odlično. Sami projekti su mi se jako svideli, o kojima ću kasnije ispričati. I nekako, sad, pošto smo svi mi donekle iskraćeni što se tiče nekako našeg druženja na fakultetu, obzirom da nam je online program evo već godinu dana, nekako članstvom u organizaciji sam dobila priliku da i tekako proširim krug prijatelja i to ne samo kolega mojih, nego koje mogu sad slobodno da zovem i prijateljima i kasnije kolega koji će mi jako značiti te veze koje sam stekla u ovoj organizaciji, a isto tako radim i na svom ličnom razvoju, odnosno kroz unapređenje, evo ja radim na primjer u član sa sektora za marketing i odnose sa javnošću i radim kako mi radimo u organizaciji na internom razvoju karijere, znači ja radim u tom oblasti i razvijam svoju karijeru. Takođe, dosta utiče i na moje međuljudske odnose. Nekako naučimo kako da se ponašamo u organizaciji, da se postavimo i naučimo kako da motivišemo jedni i druge, šta je ono ključ za motivaciju i šta zapravo motiviše ljude da stvaraju i rade. Rekla si da je cilj da se uključi studenti čitavog univerziteta, ne samo FON-a. Pa koji su to projekti koji ste do sada realizovali? Tako je. Mi imamo projekte koje održavamo svake godine. Na početku imamo projekat FONAP kojim otpočinjemo, da kažem, školsku godinu, odnosno sa projektima. FONAP je nekako namenjen informacionim tehnologijama i trudimo se da svake godine obradimo neku aktuelnu temu. Evo da napomenem da je ove godine bila jako interesantna i nekako do sada neviđena tema što se tiče za ovaj projekat. Imali smo ove godine temu grafičkog dizajna, što je to jako interesantna tema i tekako aktuelna. Zatim radimo na sada i trenutno aktuelnom projektu FONKLAME. FONKLAME su namenjene za razvoj marketinga i kroz FONKLAME smo do sada obradili jako bitne teme što se tiče marketinga. Naprimjer, 2019. smo imali temu influence marketinga, koja je, eto, da kažemo, i dan danas jako popularan, a zanimljivo, eto, prošle godine smo obradili čak temu marketinga u filmskoj industriji. I onda je to nekako jako prilivačna tema za sve nas da čujemo. A evo, ove godine radimo temu digitalnog marketinga koji i tekako interesuje ne samo nas, nego i dosta ljudi da nešto novo čuju, nauče, a na kraju krajeva i cilj nam i da primene. Posle FONKLAME imamo ovaj projekat koji se zove Vruća stolica. On je nekako namenjen tom HR delu, odnosno managementu ljudskih resursa i samom
ovaj procesu selekcije, regrutacije i tu imamo nekako, pokušavamo da spojimo naše delegate koji će se prijaviti na projekat sa samim procesom razgovora sa kompanijama na razvoj karijere što tiče CV-a i svake oblasti, eto koja sad zavisi šta ćemo uzeti ove godine za temu projekta, ali svakako da unapredimo neko znanje iz te oblasti. I za sam kraj, odnosno to je na primjer i početak za Brucoše da dočekamo, to je neki interni projekat, više internog karaktera, koji se zove Aktivan student, gde možemo nove studente da uvedemo u svet fona, a i takođe da privučemo i neke starije studente sa delom projekta Šta nakon fona. Takođe mogu da čuju gde to mogu dalje da razvijaju svoju karijeru. Pravi način podrške studentima tokom njihovog studiranja, naravno i razvoja karijere, i jedinstveni ste na našem univerzitetu, ali niste jedinstveni kada je svet u pitanju, dosta takvih organizacija ima. Da li sarađujete sa njima? Da li imate podršku? Pa mi i na našem fakultetu imamo kao različite organizacije i međusobno se podržavamo, pogotovo kada je u pitanju promocija projekata i ostalo, a eto, žela bih da napomenem da smo trenutno u procesu sertifikacije sa međunarodnom projektnom organizacijom, odnosno IPM-om, i da smo potpisali memorandum, tako da želimo mi naše projekte da sertifikujemo i nekako brendiramo i, da kažem, podignemo na neki veći nivo. Sada kada govorimo o fonu, vidim koliko si zadovoljna samim tim što si student tog fakulteta, što si u ovoj organizaciji. Evo, sada je period kada mnogi i treba da upišu neki fakultet, pa tvoja preporuka. Što se tiče fona, ja, evo da počnemo nekog ličnog iskustva, ja stvarno nisam znala šta želim da upišem i ne mogu da kažem da je fon bio neka moja ciljna varijanta od prve godine srednje škole. Ali definitivno najbolja odluka koju sam donela u životu, zato što FON je jedan jako perspektivan fakultet koji osim teorijskog znanja pruži mnogo praktičnog znanja. I ja mislim da je nekako jedinstven koncept funkcionisanja i tekako nastave, to smo sad videli pogotovo kada se desi neka nova promjena, koliko smo se brzo prilagodili na ovom novom načinu rada. Ali nešto što izdvaja FON od svih ostalih fakulteta, evo imamo kao šansu i sa prijateljima da podelim neko iskustvo, jeste ta interakcija sa ljudima. Kako kroz predavanje, tako i kroz vannastavne aktivnosti, nekako nam je cilj da međusobno radimo, sarađujemo, upoznajemo se, ostvarujemo kontakte i nekako sve ovo učini, ovo studentsko doba, nekako zanimljivo i nije samo klasično, da kažemo, odlazak na fakultet i neki vid obaveze, već i neka želja i unutrašnja motivacija za radom. Tako da to je nešto što FON definitivno izdvaja od svih ostalih fakulteta. Tema ovogodišnjeg festivala marketinga FONKLAME je digital marketing. Učesnici projekta će imati priliku da na edukativnom delu 21. marta prisustvuju panelu za korači u digitalni svet, kao i radionicama iz oblasti kreiranje brenda, e-commerce, content marketing, analitika na društvenim mrežama i digitalna strategija. Prvi događaj u okviru projekta bio je večer reklama pod nazivom Reklama decenije. Mi smo rešili da ovaj projekat održimo, pa makar i online režimu, jer ovo je projekat FONKLAME, projekat koji postoji 14 godina, koji je među studentima jako popularan, čak i dobio naziv Festival marketinga. Zato što veliča marketing, svaki godin je neka drugačija tema u okviru marketinga. Pre nekoliko godina je bila marketing prošlosti, dakle imali smo marketing u filmskoj industriji. Evo ove godine jedna jako popularna tema, digitalni marketing, koja verujem da je jako interesantna svima i zato smo imali i dosta prijava i svake godine imamo. Jedne godine smo čak imali preko 1500 prijava, što je jedna veoma velika brojka, zavidna. Mi se trudimo da svake godine ovaj projekat bude sve bolji i bolji. Eto, sada je takva situacija da nismo mogli da imamo uživo ovaj projekat, ali eto, potrudili smo se da bude u online režimu, da kvalitet ne manjka i da bude onako kako treba da bude. I krenuli ste prvo od reklama, je li tako? Tako je, tako. Evo, juče smo imali večer reklama.
To je, čuveni događaj među studentima. Karte se, inače, kada je uživo projekat, karte se rasprodaju u roku od nekoliko dana. Inače, prodajemo karte na fakultetu. I sad ove godine je situacija malo specifična, zato što, eto, takva je situacija. Imamo i ove mere koje nam ne dozvoljavaju da imamo uživo. Iako je bilo u planu da veća reklama bude uživo u Kompak dvorani, u nekadašnjem domu sindikata, i bili smo jako radosni što je trebalo tako da bude, ali eto, kada su rekli da su takve mere da ne možemo to da održimo, mi smo se odmah prebacili na online režim, javili svim delegatima, dakle, sasvim profesionalno smo to primili. Delegati su to malo primili na malo možda tužniji način, ali i oni su svesni da to nije do nas i da možemo i da se zabavimo dobro, iako je online režim. A ono što im možda daje neku utehu jeste to što su ipak prijavom za taj događaj, odnosno za gledanje tog filma, nekome pomogli, jer naime ovaj projekat, tačnije veće reklama, deo projekta Fon Klami je humanitarnog karaktera. Mi svake godine karte od prodaje za taj događaj, sav novac ide u humanitarne svrhe, svake godine je nekoj drugoj organizaciji. Ove godine je taj novac otišao organizaciji Srbi za Srbe, koji pomažu višečlane porodice, dakle porodice sa više od četvoro dece, tako da su delegati morali da pošalju poruku na 7763, da slikaju tu poruku, odnosno da je screenshotuju, kako mi mladi to kažemo, i da nam u okviru prijave pošalju dokaz da su platili i time su obezbedili ulaz na veće reklama. Ove godine, eto, to tema reklame decenije, tako da nadamo se da će delegatima juče, da im je bilo juče zanimljivo i da su se lepo proveli gledajući te reklame, a verujem da su se lepo osjećali jer znaju da su pomogli. I da, naravno, da smo se podsjetili svih onih reklama koje su obeležile negde našu mladost i detinjstvo. Tako je. Pa mi smo, eto, u nekom našem slobodnom izboru izabrali neke reklame, svako je davao neke predloge, zatim je core team odlučio koje reklame će ući u taj najuži izbor. Imamo otprilike oko sat i kusur vremena reklama, što je veliki broj reklama ako znamo da jedna reklama traje oko 30 sekundi. Tako da verujem da je bilo zanimljivo. Nama je zaista bilo prelepo, koji smo organizacija, nadamo se i delegatima. I naravno, ono što jeste budućnost, to je digitalni marketing. Digitalni marketing usko povezan sa društvenim mrežama, Facebook, Instagram profilima, i predavači upravo na vašem događaju bit će oni čije su Instagram i Facebook stranice neverovatnom brzinom dobile veliki broj pratilaca. Tako je. Pa, obzirom da danas, ukoliko ne postojimo na internetu, mi kao i da zaista ne postojimo, naročito ako je to u pitanju neka organizacija ili neki biznis ili neki preduzetnik, tako da smo baš zbog toga odabrali temu digitalni marketing. Ove godine na edukativnom delu imamo panel, imamo radionice, imamo studiju slučaja koju je obezbedio naš partner Knjaz Miloš. Što se tiče panela, to je tema za Zakorači u digitalni svet, na kojem ćemo, eto, govoriti o tome zašto digitalni marketing, zbog čega je digitalni marketing možda danas važniji od uobičajenog marketinga, šta su prednosti, a šta mane. I tu ću govoriti na tom panelu, imat ćemo paneliste koji su jako interesantni i veoma su uspešni u tim oblastima digitalnog marketinga. To je Istok Pavlović, koji je, mislim, zaista čovek fenomenalan, koji je završio nuklearnu fiziku, a eto, bavi se digitalnim marketingom i zaista je popularan, ima dosta pratilaca na Instagramu i verujemo da će preneti svo svoje znanje našim delegatima. Onda imamo Marka Mariokovića, koji je u poslednje vreme jako popularan jer ima privatan Instagram nalog na kojem sa svojom bakom i sa ostatkom porodice, ali pretežno sa svojom bakom, snima razne dogodovštine, nasmeje ljude, možda pomogne, možda baš zato i popularno u poslednje vreme, jer smo, eto, trenutno u takvoj situaciji da je možda i pomogao, nasmejao mnoge ljude, a inače se i on bavi digitalnim marketingom već duže niz godina, tako da verujemo da će i on pomoći i preneti svoje iskustvo na najbolji način. Imamo Ivanu Petrović, koja je isto digitalni marketar, inače je završila FON i osnovni master studije je završila na FON-u. I ona je zaista sjajna, inače se najviše bavi Google Ads-ima, odnosno tim reklamama na Google-u, i to je neka njena specijalnost, tako da verujem da ćemo o tome najviše čuti od nje. I najviše smo ponosni, eto, možda na našeg moderatora, zato što je moderator na našem projektu Tijena Đurić, koja je inače
bila Centrović, ona je bivši Centrović, kako mi volimo da kažemo. Dakle, ona je prošle godine izašla iz centra, inače i dalje student FON-a, ali zaista ima znanje iz digitalnog marketinga, jer već od druge godine se bavi digitalnim marketingom, evo trenutno je na poziciji asistenta u marketingu digitalnom, tako da verujemo da će taj panel biti veoma interesantan i da će delegatima da se svidi. Sad što se tiče radionica, mi imamo 5 radionica, izabrali smo teme koje su trenutno najpopularnije, dakle to su e-commerce ili elektronsko poslovanje, zatim imamo radionicu iz kreiranja brenda, content marketing, odnosno kreiranje tog sadržaja na internet mrežama, zatim imamo analitiku na ovim društvenim mrežama i imamo temu digitalne strategije, odnosno digital strategy, kako je to danas popularno. I što se tiče predavača na tim radionicama, tu su zaista eksperti iz tih oblasti, dakle ljudi koji su zaista jako uspešni, koji čak drže svoje podcaste, imaju svoje kurseve, tako da su zaista dobri što se tiče tih oblasti. Što se tiče e-commerce, odnosno elektronskog poslovanja, tu je Aleksandar Dimitrijević. Što se tiče kreiranja brenda, tu je vratit ću se samo da nastavim dalje. Što se tiče content marketinga, tu je Janja Jovanović. Što se tiče analitike, tu je Ivan Bildi. I što se tiče ove digitalne strategije, tu je Željko Bošnjaka. Što se tiče kreiranja brenda, tu je Vladimir Stanković. Eto, izvinjavam se što sam ga zaboravio u početku. Tako da zaista imamo sjajne predavači i verujemo da će delegatima biti zanimljivo i da će prikupiti sva znanja od njih na tim radionicama, koje su inače više malo teorijski nastrojene nego panel. Panel je više ovako priča za sebe. Dragoceno iskustvo i gotovo čitava jedna oblast digitalnog marketinga u malom i ostaje samo pitanje kako da se prijavimo. Tako je. Pa na samom sajtu FON-ovog centra postoji prijava, kao i u opisu našeg Instagram profila. Studenti se mogu prijaviti samo za radionice, mogu se prijaviti samo za edukativni deo, mogu se prijaviti za oba, a ono što je to posebno zanimljivo, kao i svake godine, mogu da se prijave i za radionicu, to je za studiju slučaja, koju je organizovao naš partner Knjaz Miloš. Svake godine oni, eto, i ove godine su organizovali tu studiju slučaja, prezentovat će je na kraju samog projekta i studenti koji su se prijavili za tu studiju slučaja imaće 7 dana da je reše, da je izanaliziraju, da predstave svoje rešenje nakon 7 dana i eto, imaćemo studente koji će pobediti i dobit će, eto, neke divne nagrade, tako da je to, eto, zaista sjajna prilika za svakoga ko želi da se prijavi. To ne moraju da budu samo studenti FON-a, to je, eto, možda ljudi misle da samo studenti FON-a mogu da se prijave svi, tako da slobodno posjetite i naš sajt, progledajte malo što imamo na tom sajtu, imamo, eto, i priliku za studente da ostave CV na svom sajtu, gde mi onda šaljemo našim partnerima kada su oni u potrazi za zaposlenima. Tako da zaista posjetite naš sajt, posjetite naše društvene mreže, Instagram, Facebook, LinkedIn, FON-ov centar za razvoj karijere. Čak smo ove godine uveli i TikTok, zato što, eto, to je trenutno najpopularnija mreža i smatrali smo da, eto, možda bez toga ne možemo da napredujemo, a mi želimo da napredujemo. Trenutno možda imamo i najviše pratilaca na društvenim mrežama od svih organizacija na FON-u. Trudimo se da stalno rastemo, da nas što više ljudi vidi na društvenim mrežama, da što više ljudi za nas čuje i, eto, baš zbog toga smo otvorili taj TikTok koji je dosta dobro prošao. Imajući u vidu da će ceo program biti realizovan online, otvaraju se nove mogućnosti. Projekat FON Klame ovoga puta nije namenjen samo studentima, već svima koji žele da nauče nešto novo o digitalnom marketingu.